U ovoj kući živi porodica Ciklovan. Porodica ima 6 dece, otac i majka. U 2018. godini su imali strašnu tragediju. I zato smo mi tu, bar malo da im pomognemo. Vi ste imali jednu tragediju skoro? Da. Šta se zapravo desilo? Pa ona je dete igrao cijelo vrijeme, cijelo komšiluk u selu, svi su je vidjeli, išla sa braćom, igrala na igralište fudbal. I desilo se posle kad je došla u kuđiku, 7:30, sada mi nešto bilo. Došla i počela da povraća i stomak, i temperaturu. Ja sam joj dala sirup što sam kupila, kako je dam, koliko je spustim, toliko je se podigne, koliko je spustim, toliko je se podigne. Mi smo odveli u Bjelotrku, oni nam dali antibiotike, vratili nas kući, dete sve gore i gore, sve gore i gore. Mi, niko nije to da nam pomogne, da je vozimo u Vršac. Zvali smo jedni iz Bjelotrkve da dođe do za nas, da nas odvezu. Kad smo otišli, oni je primili, kažu da nije ništa, može da je vratimo kući opet. Mi smo insistirali da je ostavimo, pošto dete sve gore i gore bilo. Kad sutradan nam javili da je devojka preminula, upropastili smo se, odveli smo je lepo. Posle su nam sutradan javili, odmah sutradan, oko 11:45 nam javili da je dete preminulo. Ni dan danas ne znam od čega. To je zapravo jedina devojčica koju ste vidjeli? Da, jedina. Kako se ona zvala? Milica. Milica? Da. Jel radite nešto? Ne. Ne radite? Ne, ja sam kući sa decom. Što on ne radite? Kad ima, ide privremeno, kad ima negde. Uh-huh. Šta radite? Drva sečemo, šumu. Uh-huh. U nadnicu, ja? Da. Uh-huh. Znači, nemate primanja nikakva? Imam samo socijalnu pomoć. Tu primamo 22.000, sa te 22.000 živimo. To i struju i vodu platimo, deca u školu, svi su u školu jedu. I tako, toga uh-huh. živimo. Uh-huh. Šta zapravo vas muči oko kuće? Kakvi vi imate problem? Gde vi živite? U ovoj kući ili u onoj do kući? Uopšte mi ništa nije jasno. Ne, ovde. Ja i suprug i ovaj mali što je na sredinu. Mi ovde boravimo, mislim svi boravimo ovde. Kuvam, ručamo, večeramo, sedimo. Uh-huh. Ja i suprug i mali spavamo ovde. Uh-huh. Deca, oni spavaju tamo, uh-huh. pošto su veliki. Oni imaju svako svoju sobu. Ja i suprug, evo je mali ovdje, kako možemo. Čekajte, vi imate onaj deo kuće tamo? Da. I ovaj deo kuće, ovo je vaša kuća? Da, da. Na koga se vodi kuća? Na njega. To je, si ti kupio ili nasledio? Da, kupio sam. E, dobro. Znači, ovo se vodi na supruga, je li tako? Da. I jedna i druga, je li tako? Onaj deo kuće vidim da je sređeniji malo. Da. Kako? Pa to isto tako, nismo ni mi znali za njih, prvi put smo i vidjeli. Srbi za Srbe. Aha, oni su vam pomogli. Da, oni su nam isto pomogli opet kad se to desilo, oni su posle toga opet došli da nam pomogne. Lepo. Super, svaka organizacija koja čini dobro ljudima je za veliki aplauz i za pozdrav. Bravo, Srbi za Srbe, tako i treba. Kakav imamo problem s kućom? Pa ima gore krov, treba biti res, polovina. Pola bi biti rešena, pola nije. Misliš da mora se menja ceo ili? Pa mora letva se menja. Uh-huh. A grede su, jesu trule grede? Nisu, da. Uh-huh. Grede nisu trule, samo letva misliš? Da. Uh-huh. A ovdje, ovo je od sve rađeno od trske i od zemlje, jel da? Da. Da. Znači, ovdje curi kad pada kiša, pretpostavljam. Da. Da. A u onom sređenom delu? Tamo ne. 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 Dobro, šta biste vi zapravo volili da se uradi? Ovaj deo ovdje ili onaj tamo? Pa ja bih više voljela ovdje, ovu, pošto nas dvoje sedimo ovdje. I ovaj mali. Pa dobro, a tamo ono kako, tamo sede deca. I da. Tamo bi valjalo da se uradi, mislim. Bitnija su deca nego vi, jel? Pa ništa, odlučite vi sami. Mm-hmm. Ne mogu ja da biram. Mm-hmm. Nekako je bitnije, jel, njima ostaje sve, sutra preko sutra mi stari, što smo živjeli, sve ostaje ovim šampionima. Vidi kakvi su,
ko igrači Reala, ej, pošišani, sređeni, pa frizurice, pa šiškice, pa devojčice, pa muzika, pa moda. Nek su živi i zdravi. Ali moramo majka za njih, ne možemo za vas. A vi uz njih. Jeste svi zdravi? Da. Zdravi jeste. Ali mi se ne sviđa što ne radite. Sposobni ste vi. Koliko ti imaš godina? 41. 41. Ti si godinu dana stariji od mene. A ništa ne radiš. A ti? To sam samo gdje drugo. Pa koliko imaš godina? 47. Pa 47 godina. I samo radiš na dnicu. Da. Moguće da nema toliko posla. A ovi momci, radiš ti nešto? Ja trebao se da poslim u Belocrku. U Beču? U Belocrku. A u Belocrku? Da. Ovi. Sve sam čuo, sve mi jasno. Ovo sve što sam video, sve mi jasno. Vidim da su loši prozori, vidim da curi voda, vidim da će da padne ovaj plafon. Krov je loš, to ste mi rekli. Da. Zidovi, džene, loši, neki jesu, neki nisu. Kuća nije za rušenje, ona je za adaptaciju, ali ima dosta ovdje prilično posla. Ali dobro, ajde da razmislimo pa da procenimo. Dogovoreno? Dogovoreno. Okej, okay. Hvala vam što ste nas primili u vašu kuću da pogledamo. I bit ćete obavešteni. Dogovoreno? Dogovoreno. Evo ga. Domaćine, ajde. Glavu gore. Bila je to porodica Bogdan sa njihovom divnom decom. Idemo dalje. Ovdje smo vidjeli sve što smo trebali da vidimo. Vidimo se.